prošle nedelje upoznali smo vas sa životnom pričom vrednih Ognjanovića iz Milutovca. Glavni protagonista tada je bio gospodin Aca, glava porodice, a danas predstavljamo i naslednike Ivana, neumornog sina, supruga oca i nedaleko poznatog kalemara koji se ponizi svojim poljem ruža i malenim, ali najšarmantnijim sagovornikom Davidom. Krećemo redom i za početak otkrivamo od kada se i zbog čega ova brojna porodica bavi i ružarstvom. Već duže godina kalemimo ruže. Imali su i pre nas, mi smo videli da to uspeva. Pa mislim da su preduslovi pre svega teren, sam teren, zemljište mora da bude. To ljudi rade i u ravnim delovima, ali mislim da je bolje u ovim brdsko-planinskim, što kažu. Većina oni koji prolaze poput jednog ovakvog tepiha od ruža neće odoleti da stanu, pomirišu, pa što da ne, i naprave koju fotografiju, te će puni utisaka nastaviti dalje, ali s jednom mišlju, blago onima kojima je ovo posao, verujući verovatno da je ružarstvo jednostavan zanat. Da li je zaista tako i šta podrazumeva kalemljenje ruža? Kupi se podloga, radnici posade je i čeka se da podloga dostigne svoj nivo, gleda se kora, da li može da se iskaleme ili ne. Pelcar se uzima iz starih ruža, seče se, mora da se zna gde se seče i kako se seče, ne može baš svako. I normalno kalemari kaleme. Od kalemljenja do finiša, što se kaže, 2 godine. Ima tu dosta posla i dosta je skupa proizvodnja. A da bi se izašlo u susret kupcima, pažljivo se osluškuju njihove potrebe. Najviše se traže mini ruže i one najbolje idu. Međutim, nije problem ni polijantama, tako se zovu, da se plasiraju. Imaju ljudi koji otkupljuju i plasiraju Bugarska, Holandija, Rusija najviše. Prava ruža mora da ima što više ovih izgranaka. Sem sigurnog plasmana, našeg domaćina raduje činjenica da će svoje znanje imati na koga da prenese. Porodično radimo, ali imam, hvala Bogu, novu, mladu radnu snagu, 2 sina za sobom, tako da računam da će da ostanu i da se nastavi to. Zato je sada vreme da čujemo malog naslednika Davida. A šta ti radiš u ovom ružičnjaku? Šta je tvoj deo zadatka? Da ove mlade ruže se... Čekaj, ne razmišljam. Ajde, razmišljaj pa onda reci. Da kalemimo i ove šume da poškidamo četvice, će onda da idemo u kući, će uvećamo nešto i onda se vraćamo. Reci meni, je li težak ovo posao? Nije. Kad se voli, pretpostavljam. Pa mogu da ti kažem da nije. Koja je ovde najlepša ruža? Bela. A bela je najlepša, zašto je ona najlepša? Pa je najmanja od svih. A ti takve voliš? Da. A šta ćeš ti biti kad porasteš? Fudbaler. A hoćeš pomagati tati ovde u ružičnjaku i dedi? Hoću. Sigurni smo da će tako i biti, jer bez obzira na to gde ga život i buduća karijera vodili, uvek će znati da ceni porodične vrednosti i posao koji su njegovi deda, otac i stric pokrenuli. Zato, dragim Ognjanovićima, želimo sve najbolje, a vas, gledaoci, ostavljamo da još malo uživate u predivnim kadrovima i upijate ovu lepotu.